Vreme je za naše nove gošće, Laura Listmajer i Tara Janča, dve slatke devojčice koje su danas sa nama. Dobar dan, dragi dame. Dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate? Super. A šta vam je to, ovaj rajf u obliku rogova irvasa? Irvasa, tako, irvasa. Kako to zvuči? Ajde, sad čujemo. Zaista sjajno. E sad, ja moram da na početku kažem, a to ćemo kasnije da čujemo i od vas. Laura, ti znaš recitovat ćeš na slovačkom jeziku i to ti odlično ide. A Tara će recitovati na češkom jeziku. I zaista su, kao što smo malo pre i čuli, zaista su srodni jezici, je li tako? Da. E, dobro. Ali pre nego što dođemo do tog dela, da ih Miloše mi pitamo kakve su bile u 2023. i da li su zaslužile paketiće. Šta misliš? Ja mislim da jesu. Jesu. Pa djeluju kao dobre devojčice. E, da čujemo. Tara i Lara. Laura. Da. Laura, da li si ti bila dobra u 2023. i čuli smo doduše na radiju da ti je već Deda Mraz doneo neke poklone, jel da? Jeste. I tamo si otvarala i šta si sve dobila? Šta je bilo u tim paketićima? Dobila sam svašta nešto, neku slagalicu, nešto da se pravi neke mirisni štopići ili parfem. I dobila sam kao neku kutiju u kojoj je bila su kao neki štapići koji su bili stvrdnuti od nekog plastelina, tako pa da se kao okolo može napraviti, kao da se slika ide. Aha, dobro. I da li si već probala sve to kako funkcioniše? Jesam. Znači, zaista su zanimljive igračke. To su paketići koje si dobila od grada Pančeva, je li tako? Da. Tako je. A Tara? Šta si ti dobila u paketiću od grada? Jesi ti isto dobila? Ne, ti nisi u našoj opštini, ti si u opštini Kovin, jel' tako? Da. Dobro. Da li si ti bila dobra u 2023. Ja sam. I šta ti je Deda Mraz doneo? Deda Mraz mi je doneo svašta nešto. Doneo mi je kapu, rukavice, doneo mi je kao neku igračku u obliku kinder jajeta i čizme. Dobro, a sad kada pričamo mi o poklonima, da li više vi volite da dobijete neku igračku ili možda nešto drugo? Evo, hoće Tara prvo. Pa nešto drugo. Pošto vidimo da ti je Deda Mraz doneo i rukavice i ne znam šta već, znači ipak ti više voliš da ti nešto konkretno Deda Mraz donese, ipak si možda već prerasla igračke, jel da? Da. Prerasla si igračke. Koliko godina imaš? 8. 24. januara punim 9. Ozbiljno, i već su prestale da te zanimaju igračke. Pa da. Dobro, ti si već velika devojka. A Laura, koliko ima godina? Ja imam 10 godina. Ali i ti voliš igračke dalje, je li tako? Pa volim. Koja je tvoja omiljena igračka? Pa jedan flamingos kojeg zovem Flaki. Jeste, bili smo se dogovorili da doneseš flamingosa, ali si vjerojatno zaboravila da ga poneseš, je li tako? Ali nema vese. Nije bitno, pričat ćemo mi o flamingosu i o drugim stvarima, tako da nam neće faliti flamingos. Zbog čega baš flamingos kao omiljena igračka? Pa bila mi je pre, kad sam bila malo manja, ja sam volela flamingos. Zato što su bili kao u roze boje, a volela sam i rozu boju. E sad, s obzirom da ti je flamingos omiljena, plišana igračka, je tako? Da. Da li ti možda nešto znaš o ovim životinjama? Pa znam da mi je, da su oni, mogu da budu roze, mogu da budu crveni i još neke takve boje. Dobro, a da li možda znaš čime se oni hrane? Oni se hrane rakovima. Aha. I oni, tako, kao što sam negde čula, oni su, kada se rode, jako malo rozikasti i oni jedu rakove, a oni su crveni, pa tako, oni dobijaju boju. Zbog toga dobiju roze boju. A da li znaš možda gde žive flamingosi? Pa žive na nekim tropskim zemljama kod mora. Dobro. Da li ti možda imaš neku svoju omiljenu igračku? Imam. Mali pinguin koji se zove Slatkica. Jao, vidiš. Zaista neobične životinje. Da li ti nešto znaš o pinguinima? Pa, znam da oni ne mogu da leti i da jako brzo plivaju. Eto, super. Hoćemo da čujemo, pre nego što nastavimo razgovor, da čujemo te pesmice. Hoće Laura da počne? Može. Izvoli. Vítame vás všetkých, čo ste sem prišli a chválime Božiu dobrotu, že vás vidieť smieme znovu zas v tento radostný spásny čas. Spomínať si chceme na to, čo v Betleheme sa stálo, keď Pán Ježiš prišiel, by priniesol nám spásny deň. Ach, veď radovať máme sa, to nám zvestovali nebesa, že radosť patrí všetkým nám, bo Ježiš zostúpil nás k nám. Preto
Не смучте, радуйте се, нех ваше и мое срце плеса. Спиеме му радостне, Глория, види син Божи, халелуја. Морам да те похвалим, заиста фасинантно, ја ни на српском не бих могла тако да изрецитујем. Изволи, сада ти. Хали, хали, бели. Нема везе, ајде, настави ако се... Хали, бели. Хали бели, хали бели, ја мам слона под постел. Јето слунје капесни, але зато хонје сни. Хали бели, чим хокремим, Петр жели. Споржадо и хромаду, деш се свали до заду. Браво, браво за обе девојчице. Е, сад, хоћете само да нам испришате о чему су обе песмице, Лаура? Па, то је о ређењу Исусу Христу. Kao pesmica, pa kao ja sam prvo recitovala, pa kao sam svih, kao... Znači, o rođenju Isusa Hrista, dobro. Je li to o Božiću pesmica možda? Da, Božić je napisao. Dobro. A Tara? To je jedna pesmica o malom kao džepnom slonu koji je ispod kreveta. Aha, i sad on verovatno priželjkuje da ga neko pronađe ili se krije tu? Pa, ne znam. Ne znamo još uvek. Nismo saznali do kraja pesmice. Nema veze, saznat ćemo. S obzirom da lepo recitujete i Laura na slovačkom i Tara na češkom, da li tako lepo recitujete i na srpskom jeziku? Pa, da. Ili vam bolje ovi jezici idu? Meni bolje jezici ovi idu. Pa, sad češki sam počela skoro da učim, pa bolje mi ide srpski, ali znam i na češki. Dobro, a i koliko već učiš češki? Pa, od početka školske godine. Je li težak? Pa, onako, nije. I šta učite, kako? Učimo pozdrave, dobar dan, ćao. Učimo laku noć, dobroveče. Učili smo kako se kaže, sad smo bojali za novu godinu, učili smo kako se kaže Deda Mraz i srećna nova godina i srećan Božić. Miloš, jer bi ti umeo ovako da izrecituješ pesme na češkom i na slovačkom jeziku? Ne znam ni da li bih mogao na srpskom. Zaista su odlične ove naše mlade gošće, mlade dame, je li tako? Da li možda kada vidiš da ovako mala deca od 8 i 10 godina ovako fascinantno recituju na češkom i na slovačkom, da li bi se... I da pritom nemaju tremu. Tako je, da li bi se ti možda usudio da učiš ove jezike? Možda, ipak ne bi... One to sa lakoćom izvode, ali možda mi ne bismo bili tako spretni i umesni kao njih dve. Sigurno ne. Je li tako? Dobro, kakvi su vam planovi za 2024. godinu, s obzirom da ste vi u školi? I šta planirate za večeras? Šta smo rekli? Za večeras meni dolaze baka i deka. Dobro. Pa ćemo onda da slavimo svi zajedno. Dobro, da li će biti nekih pesmica, recitovanja? Da li već nešto isplanirano ili ćete doći pa ćemo... Onako u krugu porodice, je li da? Pa da. Da li su već doneli neke poklone baka i deka? Pa meni, ja sam za Božić. A, dobro. A za Novu godinu? Ne. Nema veze. To je to Božić, Nova godina. Doći će Deda Mraz možda. A, dobro. Znači da verujete i dalje u Deda Mraza s obzirom da ga non-stop spomenu. I treba verovati u Deda Mraza. A šta si ti isplanirala za večeras? Za večeras ću sa bakom i dekom bacati vatromet. Zapalit ću one prskalici i uživati. Stvarno. Znači, to je tradicionalno da budete u krugu porodice, je li tako? Da. A sa drugarima, kada ćete se videti, do kada vam traje raspust? Jednog 15. januara, valjda. Da. Tako nekako. Jel željno iščekujete da vidite drugare? Pa da. Da. Dobro, a verovatno se i družite sa nekim od njih sad za vreme raspusta. Pa ne. Ne? Svako je vratno oput. Ali mi imamo kao na telefonu neke grupe pa se dopisujemo tako. Aha, jel da? A... Kod tebe? Pa isto imamo grupe i dopisujemo se i pričamo. Tako da vam uopšte u tom smislu ne nedostaju jer ste svakodnevno sa njima u kontaktu. Da, ili pričamo ili se dopisujemo. Dobro, kažite nam kako ste položile. 5.00. Svaka čast. 5.00. Svaka čast. Da li postoji neki predmet možda koji vam je teži u školi? Meni ne. Ne, ne postoji tako nešto, jel da? Ne. Sve su laki predmeti. Samo kad smo imali neku iz prirode i društva, smo imali nešto kao slično geografiji. Dobro. To mi je bilo preteško. Dobro, ali si savladala s obzirom da si 5.00, jel tako? Da. Dobro. Da li želite da pozdravite sada mame, tate, bake, deke i sve ostale koji vas trenutno gledaju? Da. Ajde, izvoli. Hoće prvo Tara. Želim da pozdravim mamu, tatu, baku i deku i drugu baku i deku. Moje drugare i moju tetku.
Laura. Ja želim da pozdravim isto moju, ja želim da pozdravim deku, baku, moju drugu baku, mamu, tatu i moju učiteljicu. E, baš lepo, voliš svoju učiteljicu, mm-hmm. Je li tako? Odlično. Ja ipak hoću i moju učiteljicu. E, odlično, to je jako lepo jer učiteljice su druge mame, zato što većinu vremena, dosta vremena provodite i u školi, je li tako? Da. Devojčice, mnogo vam hvala što ste bile sa nama. Mnogo ste slatke i lepe i pametne i želimo vam svu sreću u 2024. godini i da budete podjednako uspešne i u narednoj godini. Hvala. Hvala. Hvala i vama što ste bile sa nama.